Dobrodošli u emisiju Beograd na prvom mestu. Ja sam Nataša Obračević, a u narednih pola sata vidjet ćemo ko to sve vredno radi i tokom ovih letnjih meseci, a ko odmara. I šta se sve to dešavalo u proteklom periodu u našoj prestonici. Gradski menadžer Goran Vesić govorio je o tome šta je sve gradska vlast uradila u prethodnom periodu, kao i šta planiraju za ubuduće. 100 dana nije dug period u bilo koje vlasti, ali 100 dana može da pokaže u kom pravcu će ta vlast da se kreće. Za ovih prvih 100 dana čuli ste detaljno izlaganje gradonačelnika. Mi smo pokazali da ćemo se domaćinski ponašati prema Beogradu, da štedimo novac, da ne trošimo ono što nemamo i da sprovodimo razvojne projekte grada, što tako što ćemo omogućiti da svi oni projekte koji su stajali prethodnih godina iz nama nepoznatih razloga budu realizovani, što tako što ćemo projekte raditi kroz javno-privatna partnerstva, koncesije, zajednička ulaganja, znači da potpuno drugi način nego prethodna vlast koja ih je radila kroz uzimanje kredita i dodatno zaduživanje grada. Za ovih 100 dana smo uspeli da pokažemo da možemo da uštedimo. Pokazali smo da javna preduzeća mogu da funkcionišu u jedinstvenom sistemu sa gradom, da ne moraju da troše više nego što je potrebno, da mnogo više para mogu da vraćaju grad, od čega se kasnije finansiraju razne druge potrebe građana, od socijalnih do drugih davanja. Pokazali smo da ne moraju da se troše na advokatske usluge, to možda radi javno pravobranilaštvo. Pokazali smo da možemo da pokrenemo mnoge projekte koji su stajali poput projekta metroa. Pokazali smo da možemo da budemo blizu pokretanja projekta javno-privatnog partnerstva za deponiju Vinča. Pokazali smo da možemo da pokrenemo izgradnju podzemnih garaža. Znači, pokazali smo da možemo da budemo vlast koja će razvijati Beograd, a koja neće dodatno zaduživati grad. Ono što je takođe važno, pokazali smo da možemo da budemo vlast koja voli Beograd i koja razume da voditi Beograd ne znači samo raditi velike infrastrukturne projekte, već raditi neke sitne, male stvari koje čine život građana svakodnevno bolji. Pokazali smo da možemo da uradimo brojne male pijacete, što ćemo nastaviti, da možemo da pokrenemo projekat uređenja fasada, kako bi ovaj grad bio lepši. Pokazali smo da možemo da pokrenemo turističku ponudu koja je bogatija i mislim da ovih 100 dana zaista je Beograd, pokazali smo da će Beograd dobiti vlast koja će voditi računa o njegovom razvoju i koja će naprosto ovaj grad razvijati i polako ga pretvorati u pravu metropolu. Tako da mogu da kažem da sam veoma zadovoljan s onim što smo uradili iz ovih 100 dana. Kao što sam i rekao na početku, 100 dana nije dug period, ali je dovoljno dugačak da se pokaže u kom pravcu će se grad razvijati naredni godinu. Vojvoda Stepe će se raditi godinu dana, to je kažem, dugačak period. Za sad ide sve po planu, ja se nadam da će ta ulica biti završena kako je planirano za godinu dana. Radi se na pripremi za autokomandu, koja takođe treba da se radi ove godine i to je nešto što je nama važno. Vi znate da je završetak Vojvoda Stepe uslov da sledeće godine počnemo da radimo Slaviju i Bulevar Oslobođenja. Na tim projektima se radi, tokom ove godine možemo da očekujemo raspisivanje tendera za izbor izvođača koji će raditi Slaviju kao i za izbor nadzora, tako da ćemo onda imati jedan ceo potez. Tiče Bus Plusa, ono na tome intenzivno radimo svi mi, znači i gradonačelnik, gospodin Mali, ja i nas nekoliko svakodnevno, Direkcija za javni prevoz, gospodin Uglješa Mitrović. U pitanju je veoma komplikovan međunarodni ugovor iz koga moramo da izađemo na način da Beograd nema štetu, arbitražu i tako dalje. I zato ja molim građane za strpljenje, izaćemo iz tog ugovora na način da se poveća naplata u gradu, znači da se naprosto počne da se plaća prevoz, a da pritom grad nema štete. Vi znate da smo mi u prošlosti imali probleme sa nasilnim raskidima ugovora, kao što je bio, ako se ćete, Parking Plus, ako prati Beograd, duže zna za taj slučaj i nama ne treba međunarodna arbitraža i dodatni troškovi. Znači, veoma se pažljivo bavimo time, u to je uključeno i pravobranilaštvo, izaći ćemo iz ugovora na način da Beograd nema nikakvu štetu od toga. U gradskoj opštini Čukarica obećali su nam da će više pažnje posvećivati prigradskim naseljima. Mi smo pratili šta je sve do sada urađeno u Sremčici. Evo, mi se nalazimo u Sremčici, naselje Gorica. To je jedno od rubnih naselja opštine Čukarica.
Vidite, nalazim se na prostoru koji je negde oko 60 ari, koji je do sada bio dosta zapušten, nije nikada ovde košeno i u tom rastenju je moglo svašta da se nađe. Mi smo zajedno sa akcijom, u akciji sa gradskom čistoćom i gradskim zelenilom sproveli ovu akciju gde smo doveli u red ovaj prostor, gde deca mogu normalno da šetaju i da prolaze ovim stazama. I to je samo prva faza. U sledećoj fazi ćemo također uraditi i drugi deo koji se nalazi uz put prema Železniku. I to je jedan dobar vid saradnje između javnih preduzeća grada Beograda i gradske opštine Čukarica. Pa više od 25 godina pokušavamo da ovo naselje dovedemo u red. Nažalost, svi pokušaji nisu bili uspešni. Evo sada, po prvi put, evo danas radimo ovu akciju uređenja naselja, 25 godina, dakle ljudi su predlagali razne varijante da i sami nešto urade, međutim jednostavno, ipak bez mehanizacije, bez podrške javnih preduzeća, ovako obiman zahvat se nije mogao u sopstvenoj režiji uraditi. Pre 20 godina su se ljudi uselili u ovaj veliki kompleks naselja, imao preko 10.000 građana koji ovde žive i do pre samo recimo mesec dana mogli ste da primetite ovde ovako da je izlazila armatura, ljudi nisu mogli da hodaju ovo da normalno i jednom rečju to je bio pravi Alcatraz. Mi smo pokušali da ovde u Sremčici prosto 21. vek dovedemo dakle, kroz ovu ulicu. Danas ćemo recimo i da kosimo i da se ne osjećaju kao građani drugog reda. Prethodna vlast je sve ulagala, znači, u sam centar Banovog Brda. Mi hoćemo da napravimo jedan, da se bavimo jednim ravnomjernim razvojem i zbog toga smo, da kažemo, i u Sremčicu, i u Železnik, i u Veliku Moštanicu se sredili sve svoje kapacitete kako bi ih izjednačili sa građanima koji žive u samom centru. Ima dosta posla. Ima, naravno, ali znate šta, kad vidite rezultati, kad vidite zadovoljstvo ovih ljudi na licima posle 20 godina, vama je drago zato što je to neki feedback, dakle nešto radite i to vam se vraća. To je i najveće zadovoljstvo kad vidite da ljudi mogu normalno da hodaju, kad vidite da su zadovoljni i bezbednošću saobraćaja i ležećim policajcima. Naravno, ovde nećemo stati, trebamo da uradimo još i parkinge. Ljudi su zadovoljni. Dakle, čim su videli da se nešto, dok su videli da se nešto radi, da ima želje da se nešto popravi, kako ne bili zadovoljni. Znate, kad iz ničega mi smo počnete raditi nešto, onda je to svakako zadovoljstvo ljudi, jer mi smo sad sa malim koracima krenuli da ovo naselje, veliki je to zahvat, da vam kažem, jer ovde živi više od 12.000 ljudi u stambenom naselju Gorica, koji su potpuno, naselje je potpuno, dakle, bilo devastirano i sad ovi mali koraci su već mnogo znače. Znače, utoliko što ljudi vide da postoji bolja kod opštinskih službi, kod gradskih službi, da se konačno naselje privede nekom redu. Što je do sada smetalo, to je sad sređeno. Još sam ostali ovi parkinzi, to će se srediti u dogledno vreme, sad je sve dobro. Nećemo gasiti blato. U Beogradu smo. Koliko već dugo živite ovde? Ovde 12 godina, 13. godina sad. I šta se dešavalo za tih 13 godina? Za tih 13 godina ništa se nije dešavalo. Ovo je bila na jedan način ulica prepuštena, ne znam kome uopšte. Niko nikad nije došao niti da opere nešto, niti da popravi ništa. Puka je nešto tu, iskopa se neka rupetina, to je bilo normalno. Dođu iz ruče kolica onoga betona i ode posle par dana, to je ponovo ta priča. So nikad nije bačena zimi i to. I šta se sad desilo? Ovo što je sad urađeno, ovo je super urađeno. Ja mislim da nema trenutno nikakvih primedbi. Svi građani koji imaju dugovanje prema Infostanu svoje obaveze mogu da izmire do kraja septembra i to potpisivanjem ugovora o reprogramu. Grad Beograd ponovo će izaći u susret svim korisnicima komunalnih usluga koji imaju zaostale obaveze i tako im omogućiti da plate dug po veoma povoljnim uslovima. Sam reprogram startuje 1. juna i trajeće do kraja septembra, kada se zvanično završava i za sada su najave da on neće biti produžavan, tako da će to biti krajnji rok. Dakle, sam reprogram traje od početka juna do kraja septembra i od tada će svi korisnici koji imaju dugovanje moći da dođu u naše radne jedinice na teritoriji opštine prebivališta da potpišu ugovor o reprogramu duga i otplati na rate. Reprogramom su obuhvaćeni dužnici po pravosnažnim rešenjima. Rešenjima o izvršenju, oni koji duguju više od 6 meseci, a nisu utuženi i dužnici koji su potpisali ugovor o priznanju duga i plaćanju na rate.
U pitanju je glavni dug sa obračunatom kamatom i sudskim troškovima, odnosno troškovima izvršitelja, ali u zavisnosti od broja rata i dinamike otplate zavisi i mogućnost otpisa. Za utvrđeni iznos duga ponuđena je mogućnost plaćanja na rate bez grejs perioda i uz otpust dela duga u zavisnosti od broja rata. Svi oni koji se opredele za plaćanje u celosti imaju mogućnost da im se otpiše 15%, na 3 rate 12%, na 6 rata 10% i na 12 rata 5% duga. Za plaćanje preko 12 rata neće biti moguć otpis. Za izmirenje duga većeg od 200.000 dinara ponuđena je mogućnost otplate do 60 rata. Grad Beograd preporučio je javnim preduzećima i dodatne stimulativne mere za redovne platiše. To konkretno znači da sve redovne platiše koje su koristile 5% popusta za plaćanje do polovine meseca, počev od 1. juna, ukoliko u narednih 6 meseci plaćaju svoje obaveze sa popustom, dobijaju još 1%, što je ukupno 6%, za plaćanje u narednih 12 meseci, počev od 1. juna, oni će dobiti i još 1% popusta, što je ukupno 7% popusta. Ovo jeste dodatna stimulativna mera u vidu subvencije za redovne platiše i znak zahvalnosti za uredno plaćanje računa i naravno njima će olakšati jer će im ostvariti uštedu u kućnom budžetu. Iz Infostana poručuju da će ovim reprogramom znatno olakšati otplatu dugovanja svim građanima koji im duguju, dok će redovne platiše dobiti stimulativni popust. Jedna od najvećih i najlepših prodavnica Apple-ovih proizvoda nalazi se u tržnom centru Ušće, a oni su juče proslavili svoj drugi rođendan. I to uz mnoštvo popusta, poklona i uz veliku ponudu Apple-ovih proizvoda. Dok neki uveliko koriste svoj godišnji odmor, drugi se pripremaju da negde odu. Koje su to najtraženije destinacije? Baš sad smo bili u, kako se zove, agenciji. I gde idete? Ove godine ćemo ipak u Grčku da idemo. Koje mesto? Kefalonija. Jel skupo? Pa kako se uzme, otprilike se cenu kreće od 250, 350, pa ko šta hoće, zavisi. Bitno je da je društvo dobro, ali ne, da, ne nešto preskupo, nego nešto ono što možemo svi da priuštimo, ne znam, Grčka, Crna Gora ili tako negde, bitno je društvo i zezancija. More nas problemi finansijske prirode, pa i ne razmišljam o letovanju još. Gde idete? Crnu Goru. Koje mesto? Budva. Ili skupo? Ne. Možemo po penzioneri, gde mi imamo pare za te stvari. Ne idete na more? Moj tamo posle, šta kako more? Da, radno. Pa, idem da radim kao lekar u dečjem odmaralištu u Baušićima. Već sam obavio tu dužnost. Gde ste bili? U Sutomoru. Već sam bio u Grčkoj, na filozofijadi.
Kako je bilo? Bilo je divno, divno je Grčka, da. A, Halkidiki bio sam nekih nedelju dana. Jo, hej, to mi je škakljiva tema, zato što ne znam još uvek. A oko čega se dvomite? Pa, oko para. Bići. Hvala. Mi smo malo pa napravili anketu na ulicama Beograda, pitali smo Beograđane da li putuju, gde putuju i dobili smo odgovor uglavnom, a ne putujemo nigde, nemamo novaca i ostale stvari. S druge strane, ovde u agenciji zatekli smo dosta klijenata. Vi kažete da ste dosta toga prodali i da se aranžmani i tekako dobro prodaju. Kako komentarišete tu kontradiktornost? Aranžmani se jako dobro prodaju i ove godine i jednostavno to nije kontradiktornost. Činjenica je da možda kriza negde utiče na kupovnu moć građana, samim tim i na kupovinu aranžmana, ali teško zarađen i po pravilu jedini godišnji odmor u toku godine građani jednostavno sebi moraju da priušte. Dakle, porodice sa decom su te koje se letovanje jednostavno ne odriču, jer je to tih nekih 10 dana u toku godine kada je porodica na okupu i kada jednostavno ljudi nalaze i mogućnosti i snagu, i tu su agencije i naravno Big Blue sa uslovima plaćanja da pomognu porodicama da otputuju. Turska je tradicionalno najprodavanija destinacija u našoj agenciji iz razloga zato što je odnos cene i kvaliteta na izuzetno visokom nivou i apsolutno na strani potrošača. Odmah iza Turske, tu je Grčka, da li su u pitanju ostrva sa avionskim prevozom ili kontinentalna Grčka, dakle Halkidiki i te tradicionalno srpske destinacije. Naravno iza Grčke tu je Majorka i Tunis i Egipat koji su ove godine postali ponovo aktuelni. Što se tiče najskupljih, najluksuznijih aranžmana, da li dalje je vaše pravilo da se prvo oni prodaju, pa onda ovi malo manje luksuzni? Na sajmu turizma je isto kao na sajmu automobila, dakle ono što je najluksuznije, što je najskuplje, se nekako prvo i proda iz razloga, zato što to što je luksuzno i skupo, samim tim nisu hoteli koji imaju po 200-300 soba i takvi klijenti se jako brzo odlučuju za svoje putovanje i za kupovinu aranžmana. Što se tiče ovih prosečnih klijenata, koliko oni izdvajaju, koji je neki prosečan budžet koji oni izdvajaju za svoje letovanje? Prosečna cena aranžmana svakako zavisi od destinacije. Ako pričamo o Grčkoj, prosečna cena aranžmana bi mogla da se smatra da je recimo negde između 500 i 1000 eura, ali tu već pričamo o porodicama. Dakle, kad pričamo o aranžmanu, pričamo o dve osobe i recimo jedno ili dvoje dece. Kada pričamo o Turskoj, to je već vezano za avionski prevoz. Dakle, cene aranžmana se kreću recimo negde od 1000 eura pa do 2.000 i 3.000. A da iver ne pada daleko od klade, dokazala nam je i Maja Novaković, koja je inače Luisova ćerka i koja već uveliko promoviše spot za pesmu To sam ja. Maja, ali ne Luis, nego Novaković, je li tako? Luis ostaje ovde, ali sam se udala srećno i sada mi je prezime Novaković. A St. Louis je ostao samo bend, je li tako? Nije moj bend, nego je bend moga brata koji nema nikakve veze sa mnom. Oni su sjajna ekipa, oni rade isto drugi fazo, neki funk Balkan, a ja imam svoju ekipu koja mene prati, ali reklamiram se kao Maja Novaković. Maja, a koji je tvoj fazon? Pa ja bih rekla pop rock. Ja volim sve da pevam, ali ono gde se ja stvarno pronalazim jeste pop rock. Kako to prolazi u Srbiji u ovom trenutku, u Beogradu ili inostranstvu, gde viš? Pa, ja nemam problema, super, super reaguju ljudi. Mislim, naši vole rock i svi traže onaj stari rock. Tako da, eto, ja ću probati da pomešam rock sa nekim drugim stilovima, pa vidjet ćemo šta će izaći iz toga. Nove pesme i novog spota, je li tako? Ovde u tramvaju? Da, ovde u tramvaju. Za ovo mesto mene vezuju mnogo emocije, zato što i sećanja i iskustava, jer su ovde moji neki početci. Tramvaj je sad novo otvoren i restoran je. Kuhinja otvara za koji dan. I tako da, ekipa ovde i gazda su mi toliko izašli u susret i sa mnom zajedno organizovali ovaj event, tako da hvala njima na svemu. Thank you.
jazz promovišeš? Sam ja pisala tekst, muziku smo radili moj brat Marko i ja, a aranžman su radili moj brat Marko i Petar Zorkić, njegov kolega. I prvi put sam zadovoljna sa nečim, sa mojom pesmom, pošto imam i druge svoje pesme koje nisu bile spremne da izađu na... ali eto, sa ovom ću da prođem, pesma se zove To sam ja i... Autobiografska? Mislim da svako može da se pronađe u njoj, zato što šalje poruku da svaka žena treba da voli sebe i da prihvati sebe tako kakva jeste. Tvoj tata je voleo tetovaže, vidim i ovde jedna lepa tetovaža, tigra. Da. Samo znači? Jačina, žena. A kako to izgleda nakit za kućne ljubimce, proveravali smo u radnji Ljubav, Vera, Nada. Nalazimo se u prodavnici Ljubav, Vera, Nada i razgovaramo s Jelenom. Ona ima neke novitete, u pitanju su ukrasi, ogrlice za kućne ljubimce, nešto vrlo zanimljivo, po prvi put u Beogradu. Pa, za sve nas koji volimo svoje ljubimce, a iskreno da vam kažem, oni vole nas kad nas niko ne voli, kad smo i tužni i ružni, kad smo dekintirani, kad smo na vrhu sveta, i red bi bio da i malo i učinimo neki pleziri za njih. Tako da sam napravila čitavu jednu kolekciju za sve naše ljubimce, da im kažemo na neki, eto, mali specijalni način hvala za svu ljubav koju su nam prošale. Znači, ogrlice i za kuce i za mace, u raznim bojama, perlice, privesci. O, pa da, imam i za kristaloterapiju, koju sam naravno ja probao na svojim kucama i macama, tako da sve smo mi to već testirali u kući, i kad su neraspoloženi, kad su malo šašavi, da ih malo smirimo i da ih podignemo i da se ponašaju pristojnije, tako da sve to već prošlo kućnu laboratoriju. Eto, ako želite nakit za kuci i mace, svratite ovde do Jelene, svakako. A ono što je meni zanimljivo i što je svakako gledalacima zanimljivo, jesu kamenčići. Koliko oni mogu da utiču na raspoloženje i koliko mogu da poboljšaju raspoloženje, zdravlje i sve ostalo što nam je bitno i što nam je potrebno? Pa mogu mnogo. Zapravo svi mi smo non stop u kontaktu sa nekakvim kristalima i sa nekakvim kamenjem non stop, čim smo na planeti Zemlji. Ja kamenje ne delim na drago i poludrago, ja delim na drago, draže i najdraže. Sve zavisi kako ko se pronađe. Nije za bez veze da mi volimo najviše one naše stare kamene kuće koje su onako lepo biju nekom dobrom energijom. Nije za bez veze da se kamen pravi od kamenja, nije za bez veze da je grnčarija od gline. Sve to ima neko svoje kako i zašto. A što se tiče kristala, ponose svi u osnovi kvarcni kristal, pa onda ima razne druge primese, tako da zapravo sve to manje više kao da bukvalno satkano od jednog platna. Školjke su zapravo spoj ljubavi meseca i mora, odnosno meseca i vode nekakve, i to je inače jako dobra stvar za nas žene, to je vesnik majčinstva, plodnosti, ženskog zdravlja i svačega nečega, tako da nije to tako loše. A i u Vinči su isto tako nekad davno koristili školjke kao novac, tako da školjke su deo neke naše tradicije i verovanja i svega, i spirala uopšte je odličan znak, kako spirala svemira, spirala Milky Way, odnosno galaksije u kojoj živimo, spirala života i kako se odvijamo i tako dalje. Tako da možemo mi mnogo toga da naučimo od školjki i od naših vinčanaca. Adonis je jedna od najboljih i najprestižnijih bolnica za estetsku i rekonstruktivnu hirurgiju. A evo i zašto. Adonis je specijalna bolnica za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu hirurgiju. Možemo se pohvaliti sa zaista impozantnim brojem pacijenata. Već imamo negde oko 2500 operacija u totalnoj anesteziji, oko 12.000 ambulantnih intervencija i već ne znam koliko ugrađenih filera, hialurona, botoksa i tako dalje. Najčešće operacije koje se rade u bolnici Adonis su operacije grudi i nosa. Uglavnom se bavimo estetikom i to je nekako naše opredelenje,
ali nikako ne mogu reći da u ovih, kažem, velikom broju totalnih anestezija nismo imali rekonstruktivnu hirurgiju. Mi ovdje čak radimo i decu sa nekoliko mjeseci starosti, radimo one urođene anomalije, rascepe usne, nepca, sindaktilije itd. Naravno, to na svu sreću nisu najčešće intervencije. Najčešće intervencije su upravo estetika lica, nos, a zatim grudi. Dakle, nos i grudi možda tu negde egal, govorimo o operacijama u totalnoj anesteziji. Kad je u pitanju te ambulantne intervencije, kapci su nenadmašni, oni su veoma česti. Sad zimski period na ovim ferijama imamo dosta operacija uši, to su ono, po znacima navoda, klempava deca, pa dajte da ih malo, jeli, estetski doteramo, i ove sitne intervencije, takozvane ambulantne intervencije. Koncept bolnice Adonis bazira se na savremenim hiruškim dostignućima, koja se upotpunjuju redovnim učešćima na svetskim i domaćim kongresima, simpozijumima i ostalim predavanjima. Sve to stručnom timu bolnice Adonis omogućava da prati i primenjuje najnovija svetska dostignuća u oblasti estetske hirurgije. Kada našim sugrađanima postavimo pitanje šta bi to promenili u Beogradu, dobijemo sledeće odgovore. U Beogradu šta bi promenio? Promenio bi na prvom mestu mentalitet ljudi u ovom gradu, kulturu ljudi, ponašanje ljudi, jer samim tim kad se to promeni, promeni se i sve ostalo. Znači, vandalizam u gradu, prljavština, sve ono što ne treba da se radi, to potiče iz porodice i to na prvom mestu. Ja sam zadovoljna ovakvim kakav je. Rođena sam ovde, živim ovde već 60 i više godina i prezadovoljna. Joj, dug je spisak, a nemam vremena. Pa recimo prevoz koji je gužva po gradu, ljudi ono smrde po autobusima i to je to. A ima i toga? Ima i toga. Smeta mi najviše kad ljudi ne poštuju čistoću, sami građani. To mi je prvo, a drugo smeta mi kad ljudi ne poštuju grad. Znači, pljuvanje po gradu, vođenje kučića na mesto koje nije predviđeno za njih i tako dalje. Kvalitet prevoza? Da, to definitivno. Kvalitet prevoza. I higijena u prevozu sad u ljetnim danima. Je li higijena prevoza ili higijena ili higijena ljudi? Higijena ljudi. Bila je ovo emisija Beograd na prvom mestu. A vi uživajte u narednim sunčanim danima jer su meteorolozi rekli da neće biti kiše. Vidimo se za tačno 7 dana.